boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle 8 to Z. Sada imamo ovaj 82. epizoda Jungle 8 to Z. Igramo Orianu, pošto je ova bio banovan, u promociji smo za Diamond 3, znate već kako to funkcioniše. 0-1 smo, nažalost, ispričat ću vam zašto. Moja jako tužna priča je Kitten koju sam reportovan, nadam se će dobiti ban. Ako niste, idite napišite na prošlom videu pray for Kitten to get a ban. Tako da, ljudi, kad smo već kod toga, evo ga, prošle game igrali smo 0-0 u džungli, posle 6 winova za redom smo, nažalost, izgubili. Zašto smo imali lika koji je otišao AFK, jepena pička, ali nema veze, zato sad igramo Orianu i spreman sam da izgrmim. Evo su Rune Masteri za Orianu za ovaj game, tako da, ljudi, 0-1 u promoci za Diamond 3, lagano se penjemo, tako da, hajde da uđemo u ovu epizodu. Odlučio sam se da ovaj game startujem bot side, eto, čuo sam da imamo malo bolje liš, a zato Rune kaže, bro, respect. Brat respektuje brata što igramo Orianicu u džungli, znate već kako to ide. Čistim ka gornjoj strani iz prostog razloga što se malo plašim kakav nam je bot lane s obzirom zbog prethodnog game iskustva. Nećemo gankovamo bot sad toliko, nego ćemo lagano da čistimo ka topu. Tako da, ono, klasikica Orianna jungle ima previše ove magije, tako da ne bi trebalo da bude teško da čistimo, još imamo i shield, tako da mislim da Orianica može lagano da se igra u džungli. Jungle clear nije toliko brz, ali verujem da možemo lagano da očistimo. Startovali smo blue, odradili smo vukove, odradit ćemo raptore, posle raptora ćemo da odradimo blue buff, tako da lagano. Bitno je da Hunter Stalisman prokode non stop, znači da nikada se ne prekine efekat. Malo kajtovanje, vidite, ne gubimo health ni na njoj, tako da, ljudi, ja mislim da skoro su... Gledaj ovo, a pomerio sam se bio ka njima kada su dobili reset. To je tako random reset bio da ja vam ne mogu da opišem. Nema ves. Nije strašno, s obzirom da kažem ne gubimo HP, ali nije trebalo se reset, da se ne lošo. Ok, čistimo red buff, posle red buffa idemo ka topu. Ili ćemo čistimo goveno, ovo je gankovo, dobro, to smo videli. Tako da, ljudi, šta vi mislite o Orianni jungle? Da li mislite da je legit, da li može da se igra, ne može da se igra? Ja mislim da nije uopšte toliko loša koliko ona deluje možda na prvu loptu. Tako da sad ćemo da idemo napravimo neki kill na top. Vidim ja da ova igra baš agresivno, ovo je treći level, pogodi stun, mi imamo free kill. Ajmo. Malo je failovao. Ok, zabili smo flash. Malo je fjerovalo ova, jer alice imali smo free kill, ali nema veze, ljudi, flash je flash. Čistimo dalje džunglicu. Ono, ja verujem da dobijem. Čim ne igram tankove, ljudi, čim igram heroje koji imaju impact u gameu kasnije, mogu da budem carry, to verujem da dobijemo bez problema. Tak ni Orianica jungle mi ne deluje uopšte loš. Uopšte mi ne deluje loš Orianu jungle. Tako da, ono. Hajmo mi da bacimo jedan scroll up. Da imamo šta će se dešao u game, može ga ovo ime, jel ima. Da imamo Q, brate. Koliko on ima kampo? 16, znači samo je blue buff odradio. Ja ovde mogu da ga navatam na kec. Da ga ovo bude tu koja ću da dođem da gubijem. Ne, nije imao blue buff, radi bro. Uvidio ovo, ima ward. Gdje su ovani? Pogodi stun, imamo free kill. Imam shield za tebe. I to je jedan. Ma daj! Evo moguće da si dobio smite! Peder u grupi, koliko je ovo bilo blizu ljudi, a opet koliko daleko, još je došao ova na kraju. Aaaa, brate, koliko blizu, koliko daleko. Neves, neveze. Ništa, ja moram samo da se farmujem. To je jedini način da dobijem ovaj game, ljudi. Ja moram da se naskillujem, da uzmem par itema da mogu da nosim. Jer ovako... Crno nam se piše. Ništa, vreme da probamo oko topa. Na top lane-u jedino možemo da dobijemo 2-2. Vlad je prefidovan, njima Lulu mnogo dobro igra izgleda, Romu je lepo i sve. Tako da ovo nam je jedina šansa ovde.
da probamo da kolapsujemo na Riven i ako dođe Zeg da ubijemo i njega, dobijemo Shadown, ali Caprano ima var dog. Ok, idem. Ok, vrati se nazad. I ovo je došlo. Ali zato nama botanik pao, hvala Bogu. Idem. Ovo moj vremat. Nice. I ja ovdje imam free farm. Nego može Zeg da mi skoči na glavu. Ne, nego Zeg tamo. Ovo me prebilo. Tako da ništa, ja ću to uzeti, ali zato ćete vi da uzmete za brati, da oporite taj like, idemo 2 soma lajkova, znate kako funkcioniše, svaka epizoda Jungle Raid Uzija mora da grmi sa 2 soma lajkova, tako da ljudi, oporite taj like, idemo do 2 soma, a ja igram Orjanicu u džungli, u nadi da ćemo se dovoljno iskerovati da možemo da dobijemo ovaj game. Kad dođemo do ovog 9. levela, clearovi su mnogo jednostavni i brzi. Nice, još 6. horda, bre, let's fucking go. Oh, ne, nije mi se bacilo Q! Oh, nije mi se bacilo Q! To je bio tako free kill, ljudi. Tako free kill! Htio sam obojicu da ih puknem i onda sam bacio Q iznad range i nije se bacilo, jaaaj, htio sam obojicu da ih puknem. Fuh, ali mogu da mu ubio li na kjecu. Samo da bace pull. Ok, nice. Lepo smo nasankali ovog. Ali smo izgubili sve kule. Ljudi, koja je borba? Osjećam se kao da sam sam na mapi. Svuda sam. Šta god da idem i šta god da radim, sam. Stvarno da se flashuješ na mene. Ili da ću sad barana. Ne znam ljudi, baš nas neće. Baš nas neće, ali nećemo se predati. Nikad nema predaje. Zato što ispršćemo iz promo ako izgubimo ovaj game. Ovo će biti inače, ja mislim, prvi promo da ćemo ispasti. Ako izgubim. To se je počelo od onoga koliko je bilo blizu onaj top fight. Koliko ono, onaj fight za malo odlučio ceo game. Mada, ja i dalje verujem da mi dobijem ovaj game. Ok, nice. Uff. Koja borba. Imam ult, jeste spremni ljudi? Ja jesam, nadam se da ste i vi. Nisam spreman. Pokušao sam foreman, ali sa Caitlyn ucavila nije ni prešao da mu udari. A što Rivu je opet imam Rivera. Baš se trudim da dobijem game, nemojte da Rivujete toliko game moje, molim vas. Ja ne znam šta je danas sa mnom i sa liderima, majke mi. Svude, verovali li ne, i na main accountu su me libao ovaj game. Thank you.
Koja borba. Koja borba. Vladimir Prefidon. Botlane Prefidon. 0-10 bo... ne, 1-10 botlane i 0-9. Znači, sustižu se sve vreme. A što najgore, Orianna jungle ljudi uopšte nije tako loš. Uopšte. Ali opet imamo Riddler i bio je Afrika takvom gima. Baš nas neće, iskreno. Baš nas neće. Ono, Diamond trojka je ovo već, recimo. Diamond trojka dvojka. I mnogo imamo Rivera, Dodgera. Baš onako. Jer ovi ljudi proti kojih ja viš, sad igram više nisu ono full debili, već imaju ruke. I mnogo je teško. GG. Opet bacamo report, opet River, brat. Ja ne znam. Tuk, dve epizode ljudi, ceo dan. Evo suzu ću opustim, barem grme, ono, Crazy Oktober izlazi svaki dan. Dve epizode, 10 sati, 20 časova. Brat se trudi, brat grmi, izbacuje klipove redano, van takeujem ih. Zato nekada budu malo više smor. Ali da, dat ćemo GG i relici, eto ona se kao trudila, izgubili smo promo. Valjda ćemo se vratimo brzo, znači vidjet ćemo ono. Insta tr... opa, pa, ovo je bilo za Caitlyn iz prošlog gamea. Pa bre, reši grupu Caitlyn, ma iako sam izgubio game. Banuj retarda grupog, sad ćemo i ovog, samo ne imamo gdje je. Sad ćemo i tebe, negativa i intentional, ne, living AFK, living game. Tako da bre, reši, sad sam bolje raspoložen ljudi, ako vam se svidio ovaj epizod od Jungle Ridges je i Orianna Jungle, palite taj like, evo ga schedule, konačno gotov, weekly challenge. Nasus i dalje traje, tako da šaljite mi na Instagram, @pentain, kako ste igrali Nasusa. Opalite like na ovoj epizodi, idemo dva s vama kao i uvek. Subscribeujte se ako niste, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi Jungle A to Z. Peace! We will kill your enemies. That will be fun.